Ja ću pičaj. Da ste je pičaj. Svaki dan ide u 10 sati video. Jer znači peći tamo s nama. Ti mi li za čovak je tu da vidiš nešto? Kako je tu? Mama ili? Mama! Bravo. Pa evo malo bežem. Ljudi, ovo je video sa cijelom na 5 godine. Svi doćete na moj kanal i vidite mi pesmu. Nadam se da ćemo da imamo što više da dođemo do 8000. Ne bevat ćete cigle. Andrej, nemoj više pevati, čakaj me ti ja kažem, nemoj više pevati one cigle, jer onda ljudi raštiljaju, a upojno ga snimaju kamere. Eno jedna, čekaj maske, tamo jedna i ima ih jedno milion tamo kod penalnice. Ljudi, znači, da će nas razmislim i to je to video. Ćao! Ovako stavi, ovako, ruku preko toga, toga i sad prekini.